Ksenija. Moli se gospodin Krunoslav Radman, pardon, Ninoslav Radman. Nekaka je podođena četvrljaka. Hvala. Moram ti nešto reći. Kaj, ljubav? Za... Jesi ti dobro? Ma nisam zaboravio šta bi zaboravio. Evo, stižem. Kako je bilo u Beogradu? Ludo nezaboravno. Nije mi bilo u planu, ali je... Da? O, šefe, šta ima? Ništa posebno. Trebaš biti čvršći. Čvršći, direktnije. Šta nisi planirao? Da... Samo ga. Berni. Ja, Mari. Dobar dan. Obožavam te, Mari. Tamara, nemoj. Poznao sam nekog. Na poslu. Majko, ja. Svinja jedna! Ići. Ne voliš me više, to je. Ko ti je Tamara? Ko je Tamara? Ima jedna plesačica, jebena je na kameri. Kako se ono zove, Nino? Ko? Mislim da zna. Uzela nekog da me prati, čovječ. Znaš kako se to zove? Paranoja. To je... Koliko dugo to traje? Koliko dugo? Nemoj mi lagat! Cijeli život ovo čekam. Da mi frajer dođe pred vrat. I šta bi ti sad jebote, novi život? Ja bih samo da je mir. Da se svi fino smirimo i da mirno idemo dalje.